Šta je to? Da nije njam njam? A? Iznenađenje. Strašan si, Gurko. Znao sam da je neki štrumpf. Evo pogledaj za tebe. Ulepšat će ti čitav ovaj dan. Iznenađenje, luptika. A šta? Ko, gde, kad? Da znaš da jeste. Mnogo smešno, Gurko. Da znaš da jeste. Poklon za tebe, štrumfeta. Šta? Hvala, Gurko. Iznenađenje. Gurko, gurav, jednog dana ćeš dobiti. Ljudi, taj Gurko nam se popao na štrumpf, treba neko da ga udesi. Stalno štrumpuje te glupe šale. Upropastio mi i cveće i haljinu. Šta je sad to? Pa eto to. Gricko! Strašilo! Gde je veliki štrumpf kad nam treba? Ovo je strašno! Ko je to? Udari se vam štrumpf u kosti. Gurko! Daj prestani već, Gurko! Znaš da je smešno, mnogo smešno. Ko može da zaspi kad si ti motaš okolo, Gurko? Bile prpa. Vidiš kako čiše štrumpuje? Neka, mi ćemo tebe jednom. Luftika, da znaš da nije lako. Traži obe ruke. Daj, Luftika, malo zapni. Svi znamo koliko veliki štrumpf voli kad ga usnemire. Luftika, kad ja radim, niko ne sme da me prekida. Vidi kakav si vašar napravi ovde. Ovo će biti najštrumpnija stvar. Čekaj, stani malo, Luftika. Štrumpnuo sam nešto mnogo lepo. Ovo će biti još štrumpnije nego što sam mislio. Gricko, nisam znao da umeš da letiš. Gledaj, pada neki štrumpf. Znači, opet si ti bio, Gurko. Malo si ga preterao, znaš? Pa koliko da se razmrdam dok ne počne jutarnja šljaka. Dobit će jednog dana i Gurko. Kladim se da je i Luftiki udario štrumpf. Pa ja mislim da Gurka treba tući njegovim oružjem. Teškim oružjem. Šta kažete na moju muziku? Ej, ljudi, prvo Luftika, pa Gricko, pa onda štrumpeta. Danas je krenulo. Evo ga ide. Dobro, počnite da se kikoćete. Luftika, treba da se smeješ, ne da hrčeš. Šta se svi klimerite? Ej, šta je toliko smešno? Moram da vidim šta to rade. Ej, ima tamo neko svetlo. Ej, šta?
Šta se tu dešava? Ko si ti? Iznenađenje! Sad smo tebi zavokli Štrum. Vidiš? Ja mislim da nije smešno. A nama jeste. Pazi se! Evo ga, Azrael! Ama Gurko, nismo mi od juče, Azrael nema veze s ovim. Nema veze. Ima, još kako! To je Azrael! Puštaj me odavde! Vidiš, sad nije bila šala. Opasno su stradali, moram da im pomognem. Stiže nas. Valjda ima neki izlaz odavde. Šta ćemo sad? Onaj gadni obojceni Azrael je tu iza nas. Hej, vidi ovo. Mogao bi da bude izlaz. Da krećemo! Brže, brže! Mora da su uleteli unutra. Samo da nekako privučemo čora ovamo. Hej, Azraele! Ajde, štupni mene ako možeš, glupa mačorčino! Ovo mi izgleda poznato. Hej, gledaj ove vrčeve. Pukli smo kod Gargamela. Jeste, Luftika. Onda da brišemo odavde. Mora da su tu negde. Gricko, Štrup, Luftika! Šta te miriše kod mene? Divna poganom Štrumpova. 1, 2, 3. Sad! Azrael! Nemoj, Azraele, nešto zbog čega ćemo zažaliti. Ovo će biti fini zalogaj. Mali, pogani, pa jadni Štrumpovi. Gargamele, vračaro, Gorogane jedan, pusti nas! Da vas pustim pa, spustit ću vas i to u kazanče. Azrael, Štrup od njega. Ovo je sve manje smešno, a? Lepo ste se setili da dođete baš kad je vreme za ručak, slatki moji Štrumpovi. Pusti nas, u pomoć! Imamo još jednog za kazanče. Da nas i krenula radnja. Čekaj, Gargamele. Ja da čekam, šta da čekam? Evo, donao sam ti poklon za tebe. Poklon? Za mene? Da bi se smučio od lepote. Ovaj si li čitav? Jesam, nego spremite se da vi iskočite. To Gargamel stoji tamo. Ostavi se šale, Gurko. Sad ćemo malo na Gargamelov račun. Samo se spremite. Da vidim šta mi je doneo ovaj mali musavi Štrump, Azraele. Kako mrzim Štrumpove, Azraele. Neka, kažem ti, Azraele, da ćemo se osladiti supom a la Štrump. Nemoj, kako pa oni, ti mali pogadi. Šta je ovo? Još jedan? Odlično tempirano, a? Savršeno Štrumpno! Umakoši mi, daj mrežu, daj svoju jasminu, svoje carstvo za Štrumpa. Udari smo mu Štrumpf. Jao, kako ih mrzim. 300 mu ništa, pokvatit ću ih kad tad, ali vidim da neću sad. A bio bi rad.
Oh!